I zdravo svi gameri i vlogeri, ja sam vaš host. No sisa, i hajmo da prođemo kroz ovo nedeljne vesti. Prva vest za danas. Nedim je prešao 100.000 subscribera i mi imamo prilikom čestitamo dobrodošao u Silver Play Button grupu. Brate, svaka čast. Takođe u vestima Balkan Tube Fest glasanje. Ok ljudi, znači jesam da ih pominjamo po ko zna koji put u klipovima, ali Balkan YouTube Fest, lista youtubera za koje možete glasati, možete naći dole u deskripciji, ako želite napišite No Sisa Vlogger Community i sve ostale koje biste želeli da vidite na Balkan Tube Festu. Takođe u vestima, ok, znači ja, No Sisa, ovo je malo vezano za mene, u saradnji sa vlogerom, ja sam bio otišao u Novi Sad i napravio skup tamo i to sam snimio kad sam išao u Novi Sad vlogić, on je snima malo pre nove godine, ali tu se vidio sa raznim ljudima, tako da ako želite imate link dole u deskripciji da ga pogledate, a evo sad sledi mali insert, prolic, mislim insert. Ko je vaš omiljeni vozač? Jala brat, Buba Koreli. Ne mogu da se setim trenutno. U svakom slučaju... Šaban. Takođe u vestima... šta je takođe u vestima? Takođe u vestima Vlogger Community je dobio copyright strike. Zbog čega? Pa... to se desilo pre nekih nedelju i po dve. Ne znam ja tačno koliko ima. Uglavnom jedno večer ja sam sedao kod kuće, pošto imam pristup Vlogger Community kanalu, imam username, šifru, logično. Uzeo sam i video sam da me neki klinac na Faceu izbacio neki video sa mnom da me kao nešto proziva, neću ni da ubacujem video, neka glupost je bila. Ja sam to izbacio na Vlogger Community i nisam kreditovao klince, lik pošto je naš hejter, lik je uzeo i skinuo na video i lupio na copyright. Jebem ga usta, ali dobro, šta ćeš kako se zove, hteli smo da vidimo da možemo nešto da uradimo što se tiče copyright strajka zadnje nedelju i po dana, ali pošto ne možemo, sačekat ćemo samo 3 meseca pa da prođe. Tako da sva srećeno nije ništa tragično, kritično, ali dobro, naučio sam sad mora da pazim malo bolje. Nisu svi dobronamerni koliko ja. Šta da im radim? Jeba ih ust, pički. Takođe u vestima, kad smo već kod Vlogger Community-a, želim da vam ispričam nešto se tiče Drama Tube vesti, to jest Drama Tube pogrešnih vesti. Malo sam pogrešio vesti u prošlim vestima i jednostavno, šta da kažem, ono, greške se dešavaju, pogrešili smo već što se tiče Muđi Jane Dačović, da ne dužim kroz celu tu priču, izvinjavamo se samo i nadamo se da se to neće ponoviti. Ok, ovo je bilo ok, kliše, ali ok. Takođe u vestima, Gamersa Klise je pre par nedelja izbacio novu pesmu na YouTube-u, to je transparentna njegove starije pesme koja se zove Kako uspeti na YouTube-u Psytrance Edition. Ta pesma je izašla konkretno pre 2 dana, ali pre 2 nedelje je on bio napravio isto tako neku pesmicu i bio stavio da ima svoj merch i da prodaje matrice i svašta nešto, tako da imate dole u deskripciji da pogledate njegov video i takođe postite njegov merch, mislim da bi mu dosta značilo to. Takođe u vestima Balkan Alert, ok, nisam mislio da ću pričati o njima i nisam ni želeo iskreno nešto pričam o njima, ali podržavam ih u njihovom poslu, ali šta se desilo, oni su pogrešili jednu vest. Nebitno, ta vest je napravila malo žešće strane što se tiče Vanimije i još te neke reakcione scene, ali nećemo nešto pričamo o tome, pošto nije to glavna stvar što se tiče njih, nego je glavna stvar da su pogrešili vesti, ali samo želim da napomenem da je jedno neko slučajno pogreši vesti, a drugo namerno. Izvinjam se što prekidam ovako vesti, ali ovde ćofi iz budućnosti. Uglavnom, šta se desilo dok sam montirao ove vesti? Desila se još jedna nova zanimljiva vest što se tiče Vanimija i Emira Babovića. Ok, sad vjerojatno verujem da svi znate ko je Vanimi. Vanimi je YouTuber sa oko mnogo subscribera ima. I on je reakcioni kanal i šta se dešava, on je bio isprozivan od strane Emira Babovića, ja za njega verujem da ono jako retko ko od vas zna, on ima malo manje pretplatnika od nas, to je ima oko 7000 pretplatnika, izbacio video gde relativno konkretno proziva celu reakcijonu žanru, ništa novo što se tiče takvih klipova, ali video što se tiče onako po mene nekako onako neuspeo. Uglavnom pogledajte komentar što sam ja ostavio ovde na njegovom tom klipu, tako da neću puno da bacam to neko moje mišljenje, ali uglavnom šta je poenta
jeste da, kako se zove, video ima onako dosta podeljena mišljenja i da ima, s obzirom da dosta ovih Vanjimijevih fanova jeste dizlajkovalo taj video, ali to nije toliko bitno zato što opet ima isto skoro toliko i podrške, tako da iskreno taj video po meni gubi po neku poentu, ali odlučite sami o tome i napišite u komentarima šta mislite ko je pravo, Vanjimi ili Emir Babić. Takođe u vestima. Stavit ću. PCX je posetio Dreamhack. Wow, znači, Dule je rekao da na svom Instagramu profilu da će da izbaci vlog, doduše stavio Insta story pa se obrisalo pa ne možemo sliku da vam izbacimo, ali Dušan iz PCX-a je dobio press akreditaciju i otišao za Leipzig, ako se ne varam. Leipzig, same shit, hvala tamo Ruškice. I otišao je damo na, kako se zove festival? Dreamhack. Ludnica, znači pratite njegovu stranicu, imaćete link dole u deskripciji, on izbacuje sad dosta slika odande šta se događa, tako da ispratite. I dame i gospođe, to bi bilo to što se tiče ovo nedeljnih Drama Tube vesti. Ako ste uživali, obavezno lupite like dugme i subscribeujte se, to bi nam dosta pomoglo, ne znam kako, ali baš bi bilo do jaja, wow. Da ljudi, vidimo se sledeće nedelje na isto ovom mestu, na istom ovom kanalu, to jest na vlogger community-u koji sada broji skoro 10.100 subscribera. Pozdrav! I dame i gospođe, to bi bilo to što se tiče Drama Tube vesti, to jest ovo nedeljnih Drama Tube vesti. Pička ti materina, ovo je kraj.